Na koji način ste se angažovali sa decom i šta ste radili u pripremi da ovo posle bude tako zanimljivo? Direktor škole podarila je temu učenicima koji su u saradnji sa nastavnicima, odnosno razrednim starešinama i ostalim nastavnicima pripremili, evo vidite ovu prelepu izložbu ovde, i naravno pripremili priredbu koju ste već videli. Šta je deci bilo, kako da kažemo, najmožda interesantnije da, koje vidio ste odradili neki skeč, šta im je bilo zanimljivo u tom? Pa, mislim da je uopšte ova tema bila za njih interesantna, jer verovatno nikada nisu razmišljali o tome, o nemačkoj nacionalnoj manjini, možda je ovo bio jedan podstrek da malo više saznaju o nemačkoj nacionalnoj manjini, a ujedno i o svojim drugovima, za koje možda nisu znali da potiču, da, odnosno da su Nemci. Tako da, verovatno da su najviše uživali u skečevima, pretpostavljam, i to si videla na samoj priredbi. Naročito u fudbalu. Naročito u fudbalu, da. Naravno, obožavaju nemački fudbal i nemačke fudbalere, to je očigledno. Tako da im u suštini ovo nije predstavljao nikakav problem. Sami su bili angažovani i na izložbi i na priredbi, tako da mislim da je sve to u najboljim redu.